Svoj prvi samostalni koncert sinoć je održao gradski hor Horšideja pod vođstvom dirigenta profesora Aleksandra Švarca. U svečanom prostoru Muzeja naivne umetnosti Ilijanum smenjivale su se pesme iz bogatog repertoara od duhovnih Slava ocu i sinu i Tebe poem do afričkog zova, kosovskih božura i makedonske Jovano Jovanke. Prela atmosfera zato što smo uspeli da zapalimo, ja mislim, srca svih onih koji su slušali i svi oni koji su primili muziku koju smo mogli da im damo, a mislim da smo im večeras dali jednu lepu dozu muzike i strasti koju smo protkali kroz tu našu muziku. Što se tiče repertoara, pošto ta muzika je došla od nekog repertoara, ja sam ga prilagodio, ovaj trenutno repertoar sam prilagodio mojim devojkama, dakle hor je jednorodan, i trenutno imamo samo ženski hor i gurat ćemo tu priču, pošto vidim da je, što se tiče Šida, to plodno tle, kako da kažem. Muški neće da peva i stide se, šta već, oni se bave ne znam čime, ali ako već tako, onda sa ženama radim program koji sam ja prilagodio njima i uz taj program pokušavam da razvijem njihove i emotivne i vokalne sposobnosti, jer jedno bez drugog ne može. Te visoke tonove i duboke tonove koje ona izvode fantastično sad, mislim. Pogotovo ove žene koje su krenule od 2011. godine, još kad je hor sastavljen u novembru. One su napredovali, one drže taj hor, ali imamo i podmlatke. Mi sad imamo jednu pauzu posle ovog koncerta, ovaj koncert je bio kruna našeg rada. A počinjemo u septembru ponovo da budemo aktivni. I svi koji su voljni, dobrodošli su utorkom i petkom da dođu od 7:30, kako kad, na audicije. Neko se raspitaju kod devojaka, one to najbolje znaju, mi imamo grupu, pa uvek dobiju vesti unapred. A možda i napravim javnu audiciju pa će znati. Gradski ženski amaterski hor Horšideja postoji od novembra 2011. godine i kroz njega je prošlo preko 50 pevača. Sačinjavaju ga žene različitih godina, profesije i interesovanja, od učenica osnovne škole do penzionera, ali i velikih zaljubljenica u muziku, pesmu i horsko pevanje. Ja u ovom horu pevam već jedno dobre 2,5 godine, ulazimo u treću i nisam zažalila što sam ušla u ovaj hor, zato što probe i vreme koje provodim na svim tim vežbama i probama je neprocenjivo i ne bi ga ni za šta menjala, zaista. Probe nisu naporne, uvek se smejemo, uvek se završi sa nekom šalom ili nekom pesmom pored onoga što spremamo za nastup ili ti koje vežbamo i zaista sjajno je. Sjajno je, savršeno vreme ovde imamo i tu su... Jel profesor strog? Nije, samo ponekad, samo ponekad. Zaista, prijateljstva koja su se ovde izrađala su neprocenjiva i zaista kvalitetno jedno vreme moga života. Profesor Švarc uputio je reči zahvalnosti Kulturno-obrazovnom centru, Muzeju naivne umetnosti Ilijanum i Srpskoj pravoslavnoj crkvi u Šidu, odnosno Vladičanskom dvoru, koji obezbeđuju prostorije za vežbanje i bez kojih ovaj hor ne bi mogao da radi i vežba. Zvona, zvone, zora sviće, Thank you.